Reprezentativka Srbije u streljaštvu i članica streljačke družine Novi Sad 1790 Sanja Vukašinović nedavno je u Kini na svetskim vojnim igrama osvojila bronzanu medalju. Dobre rezultate beleži cele godine, što je lepa uvertira za olimpijske igre u Tokiju. Sanja Vukašinović, naša je gošća. Dobro nam došla. Dobro vas našla. Dobro večer. Čestitke na ovoj bronzanoj medalji koju si donela iz Kine. Mogli bi se reći da je to takmičenje u Kini bilo mini svetsko prvenstvo s obzirom da je bila jaka konkurencija, tako da pretpostavljam da si zadovoljna bronzanom medaljom. Zadovoljna sam. Kada smo došli na takmičenje, mi u stvari nismo očekivali da će zaista biti tako jaka konkurencija i mogu da kažem da onako prvi dan eliminacije je stvarno bilo za mene šokantno da vidim tako dobre rezultate i znala sam da ću morati u kvalifikacijama da gađam jako dobro da bih uzela medalju. Znala sam otprilike neki kakav mi rezultat treba i uspela sam do kraja da izdržim taj pritisak i na kraju sve bilo kako treba. To je tvoj debi u sportskoj jedinici Vojske Srbije? Tako je, da. Cele 2019. praktično postižeš sjajne rezultate. Ostaje li žal za propuštenom nekom možda medaljom ili je to možda motiv više za neka naredna takmičenja? Sigurno da jeste. Ovo je neka prva godina u kojoj ja imam ta iskustva finala. Ali, eto, mogu da kažem da sam ušla na stvarno 4-5 u stvari velikih finala, međutim nisam uzela ni jednu medalju. Tako da sada uvek je u finalu malo falilo, kvalifikacioni rezultat je bio jako dobar. Međutim, sada ovo, eto, vraćam se iz Kine, s jednog takmičenja koje je bilo jače od sva 4 svetska kupa ove godine. Uspela sam da budem u top 3. Za mene je to stvarno veliko bilo prvenstveno iskustvo, a zatim i uspeh pored Viktora, Nemeša i Matea. Eto, sada sam ja uzela tu medalju na kraju, tako da stvarno sam zadovoljna. Još ranije izbore na olimpijska kvota, što je jako važno. Da li već sada postoji neki plan priprema za olimpijske igre? Naravno, eto, moram da kažem za kvotu. Stvarno, jako je dobro za mene što se ona desila još u junu, što sam uspela da nekim kontinuiranim rezultatima ostvarim tu olimpijsku kvotu. I to mi je zaista pomoglo da nakon svega toga uspem da ostanem nekako opuštena i da se sada na takmičenjima više onako borim za rezultat i da otprilike vežbam kako će to izgledati u nekim, da kažem, narednim mečima u moje karijeri. Šta je bilo sljedeće pitanje? Evo, naše strelci imaju 5 mesta u olimpijskom timu. Šta to znači za vas? Odnosno, to je neki pokazatelj da je vaša generacija među najuspešnijim individualnim sportovima kod nas. I šta za vas znači što ste ostvarili takav rezultat? Za mene je velika čast što sam u jednom takvom timu. Stvarno, Srbija u streljaštvu još od 88. godine stvarno beleži jako visoke rezultate. Nekako se od strelaca uvek očekuje ta olimpijska medalja. Ona je izostala u Riju 2016. godine, ali nadamo se da će u Tokiju biti ovako neki bolji rezultati. Ali meni je prvenstveno, opet ponavljam, čast što sam u jednom takvom timu, što sam među takvim ljudima, predstavnik te neke generacije nadolazećih strelaca. Ova bronzana medalja je najljepši poklon za 22. rođendan, je li tako? Ali vremena za slavlje i odmor nema previše. Pa tamo smo proslavili rođendan, onako mogu da kažem da su stvarno svi iz tima bili divni. To je za mene bilo jedno veliko iznenađenje i drago mi je što se ova godina upravo završila sa jednim ovakvim odličijem. Sanja, veliko nam je zadovoljstvo što si nam bila u Novosadskim razglednicama. Ja sam sigurna da ćemo imati još mnogo lepih povoda za gostovanje i druženje. Hvala.